ispala si u prvom krugu, sad si se vratila, zapalila si scenu, ali si opet ispala. Da. Šta bi? Pa, kada sam ispala u prvom krugu, skenuli su mi pažnju na neke određene stvari, tipa dikcije, izgovora. Upravo na to sam se fokusirala dok sam se spremala za drugi krug i iskreno mislim da se vidi veliki napredak u odnosu na prvi krug. Ja stvarno sam poradila na tome. Nažalost, danas imala zdravstvenih problema, u pitanju je sluh, oba uha su mi zapušene, imam se sinus, ima devijaciju. Nisam htjela da odlažem snimanje, da bilo što otkazujem, da ne dramim. Rekao, bit će to sve okej, okay. Međutim, stvarno nikakav osjećaj nisam imala, ne čujem, apsolutno ne čujem. Probala sam nešto na pamet, fokusirala sam se na scenski nastup, ajde kao da izvučem možda nešto na tu kartu. Međutim, eto, opet nisu bili zadovoljni, ne znam šta bih. Jel ti krivo? Pa iskreno jeste, zato što, ajde, za prvi krug se nisam toliko pomučila, nisam se toliko spremala, ali za ovaj drugi mnogo nastupa sam otkazala, mnogo sam uložila i u styling, i u časove, i sa Milijem sam se čula, i stvarno sam se baš potrudila i očekivala sam bar neki podsticaj, bilo šta. Opet nisu ništa pohvalili, a vidi se razlika, jasno da se vidi razlika, ne mogu da mi kažu da se ne vidi, ali me neće, niko mi ništa nije pohvalio. Jedan glas si dobila, čini mi se. Dva. Dva, da. Od Bosanca, od njega nisam očekivala, apsolutno, eto, bukvalno sam pričala ljudima, ako budem imala glasove, neću imati od Bosanca, međutim, eto, on mi izhvalio, njega sam dobila glas, ne znam, mislim, oni pominju falš, pominju da sam ispala iz intonacije, ja kažem njima, ne znam, jer ja ne čujem, čuću možda na snimku kad budem gledala, ali sad za sad, da. Neće više Lola, neću plesat polugola, momci sa mnom ne plaću, ne plaćem se njima. Stvarno si napravila dobru atmosferu na sceni i imaš potencijala i rekli su ti, bez obzira na kritike koje su ti rekli, rekli su da si zapalila scenu, da si baš onako za scenu, da imaš pokret i tako to. Misliš li da si nepravedno ispala večeras? Pa, iskreno da. Kao neko ko godinama prati ovu emisiju, od kad sam bila dete, od kad su počele prve Zvezde Granda, bukvalno godinama ovo pratim i godinama sam zamišljala sebe na ovoj sceni i stvarno sam se potrudila da to nekako donesem, da to sve bude super. Ja iskreno danas nisam imala nikakvu tremu, nisam osjećala napetost, stres kao prošli put, nisam se uplašila, to se vjerojatno vidjelo po mom nastupu, ali eto, prosto neke druge stvari su uticale, ne znam šta da kažem. Hoćeš da sačekaš, da saberaš utiske, pa ćeš razmisliti ili već imaš u glavi da nam dođeš ponovo? Ne znam, iskreno. Nekako, htjela sam da ispunim želju detetu u sebi, sad sam se malo i razočarala. Mislim da je jednom okej, okay, nego već dva puta izbacivanje nije baš kao neki vetar u leđa, tako da ne znam za buduće. Ja naravno imam planove za sebe i vidim sebe ovako negde, ali ne znam, malo nekako onako kao pfff. Pa ja. Jeste šamar to što kažeš, ali ja ću da ti kažem da, na primjer, Aleksandra Prijović, koja ove godine pravi koncert u Areni, 3 ili 4 puta je ispala. Da, znam i Tea i... I mnogi drugi, da. Tako da ne zavisi to puno od toga. Da, ne kažem ja da me odaranžiralo, ja radim, ulažem u sebe, imam jako dobar marketing i promociju. Ovo će mi sigurno doneti nešto, već mi je donelo. I od tog prvog kruga jako sam ispala, ne sam uopšte to, ja sam samo htjela da taj svoj kvalitet donesem ovdje i da ovdje napredujem, da ovdje pravim neku priču. Međutim, ako ne može, ne može, onda. Kako je, tako je. Za kraj, jel imaš neku poruku za žiri, onako, kaži im sve što misliš? Pa, samo mislim da su malo, ne mogu da kažem nerealne, ali mislim da su nekad previše strogi, a nekad previše blagi, da možda neki spoljašnji faktori utiču na njih i na njihovo razmišljanje, na njihovo presuđivanje. Imajte malo milosti, imajte obzira, mislim, stvarno nije lepo posebno, eto, tako, kad se neko stvarno potrudi u svakom smislu, bar malo, ono, kao, nemojte biti tako zli. Ništa, ja bi na tvojom mjestu njima poručila, vidimo se uskoro. Možda i to.